Evo, ništa se neće desiti ovako. Bum! Šta radiš, tata? Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u novi video. U današnjem videu snimamo drugu epizodu Goldenitove vatrene kuhinje. To je tata, samo predstavi se. Veliki pozdrav svim gledalcima i evo, tražili ste pa gledajte. Snimamo drugu Goldenitovu vatrenu kuhinju. Danas spremamo jedan novi specijalitet. Isto pržimo meso, ali na jedan malo neobičan način. Znači, kombinacija sa strujom, uljem, mesom i sve ostalo. Pa šta bude, a? Ne znam, stvarno. Meso na kineski način pripremamo, važi? Nisam čuo za to nikad. Da, imamo ovde pljeskavice, ćevape, mi ćemo to malo na naš način da namestimo, ali imamo, dobro, nećemo ribice, smo kupili te, ali eto, da počnemo, može? Može. I ovo ćemo da reklamiramo sponzora. Nije nam sponzor. Nije, možda bude jednog dana. Evo ovako, počinjemo sa ćevapima, tako? Tako. Napunit ćemo tim tanjir, znači evo ovde imamo jedan tanjir, ovde ispod imamo jednu žicu, tako, žica se nalazi tu. Pokazivali smo već to u prvoj epizodi. I na kraju ide ovo, ali pre nego što postavimo ovo, onda ćete videti šta se tu radi. Znači ovako, od svega ćemo pomalo, evo, načeli smo ćevapčiće, evo ovako. A ja samo gledam, ništa ne radim. Ma naravno, ti samo gledaj i uživaj, ti ćeš da jedeš. Pora je što se zove Goldenitova vatrena kuhinja, tata sprema, ali eto. Pa nema veze, evo ovako. Naređat ćemo tako malo meso, tu naređamo tako. Hoćeš da ti pomognem? Ćevapču, nisi pravo ruke, ne može. Čuj, nisam pravo ruke, malo, pre sam ih opravo. Nema veze, ajde daj mi dvoja leđa, onda ćemo leđa ili šta ćemo? Može. Stavi tu jedno dva komada, tako, dobro je, hoćemo i neku pljesku da stavimo, dosta toga, skloni, tako da namestimo, malo to, malo to, ajde stavi, imamo i ovde roštiljsko meso, ajde otvori, kad si kuvar, stavi ovde, tako da ja malo to rasporedim. Pljeska. Tako, e tako. I sada ćemo mi to, ovde imamo jedno ulje, nećemo da ga reklamiramo čije je. Vidi se čije je, tako da... Dobro, nema veze. Ovaj, malo ćemo da polijemo, znači ne treba puno ulja. Tako. Malo, tek, tek, tek. Evo ovako, još malo ulja da pospemo, evo. Znači ne treba puno ulja. Tako. Dosta. Dosta. To je to. I sad dolazi ono glavno. A to je ovo. Šta? Pa, moramo da napravimo malo da dobije šmeka. I onda posle kad malo to onako zamiriši, onda ga poklopimo i nastavimo sa prženjem dalje, razumeš? Znaš kako će to da bude fino? A kako ćeš ti to sa šibicom? Pa lepo, uzmem ovako šibicu, upalim, bacim je tu i ono lepo se prži meso. Nisi to nikad gledao? Nikad ne. Kinezi u veliki tiganj to prave i ono gori plamen. Čoveče. A? Jel smiješ ti da upališ to? Ne, ja ne znam kako će to ispasti, neću, ne hvala. Evo ovako samo, to uzmeš. To je Zoltanov specijalitet. Uzmeš ovako, jel viš da gori šibica? Da. Ajde, uzmi i baci unutra. Neću. Zašto? Ti baci, ja nisam kriv. Ne znam šta će se desiti. Evo, ništa se neće desiti, evo ovako. Bum! Šta radiš, tata? To je specijalitet kuće. Šta? What the fuck? A? Sad će da bude sočno meso. Vidi kako je porumenelo mjesto, a? Nešto! Vatra se smirila. Sad nastavljamo da pržimo. Znači stavimo poklopac. Pa zašto smo onda palili ako ćemo sad i sa ovim? Sa ovim se zapeče još malo, znaš. Ono je samo malo da dobiješ meka, a ovo sad navijemo na ovako. Stavili smo na 250 stepeni. I to je delikates. Ali nemojte ovo da radite sami kod kuće. Svaka čast. Ja ovo do sad nisam nigde vidio. Aha. Da sam stavio još malo više ulja, još bi malo i luster bi malo nagoreo. Strašno, stvarno. E, tako. Nadam se da će bar na nešto da liči mjesto. Naravno. Ukusno, ovo sad čekamo 15 minuta. Važi onda. Hoćemo da pričamo 15 minuta ili ćeš da napraviš rez? Pa, javljam vam se posle 15 minuta. Ajde.
ti dotle donesi tanjire da mi to degustiramo, a? Može. Da kažeš kako, je, kako su ćevapčići uspeli. Ajde, donesi dva tanjira, viljušku, nož, hvala. Pa se vidimo za 15 minuta. Evo, prošlo je koliko? Pa ne znam, eto, jedno 20-ak minuta je prošlo. Ajde, hoćeš ti prvi ili ja? Ko će prvi da proba? A ja ću. Ajde, probaj. Počni od ćevapa da vidimo. Pazi, vrelo je. Pa da mi kažeš kakvi su. A ostalo ću ja da pojedem. Ti dobiješ jedan ćevap, ja ostalo, važi? Dobro, ajde da vidimo. Ajde. Ja imam osjećaj da će ovo biti odvratno, ne znam. Zašto bi bilo odvratno? Ajde. Ajde. Šta kažeš? Malo su vrući. Pa naravno, ali kad su se sad pržili. Ne znam. Šta? A lepi su, nekako čudan je ukus, ali aha, lepo je ono. Jedi, pojest ću ti. A dobro je. Idem ja pomalo hleba, ne mogu ja da te gledam tu da jedeš specijalitet, a ja ništa, a? Sviđa mi se. Šta kažeš? A nemojte ovo u kući raditi, ovo je samo za video pravljeno. Tako. I naravno, ne može u kuhinji da se radi to zato što ima viseći element pa bi se zapalila viseća. Ovo samo na sred sobe radite. Kao što smo mi. Jest. Ajde da ćapim ja jedan ćevapčić, ajde. Kako je divno. Može i bez leba. Kako da nazovem ovu današnju kuhinju? Ovaj, kineska ili indijanska vatra? Indijanski roštilj. Dovoljno je reći samo vatra, ja ne znam, stvarno, do sad nisam nikad pravao. Kako je, fino. Hoćemo da odjavimo video ili da jedemo ceo video? A nećemo ljudima valjda da pravimo zazubice, čoveče. Jeste. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Mi znamo za ovaj recept, to jest tata zna. Evo, on je meni sad pokazao, ja sam i dalje u šoku. Ali ja to radim, lepo ćemo se najesti van kamere. To bi bilo to. Reci tata nešto za kraj. Pa ništa, evo ja jedva čekam da jedem. Ajde, doviđenja, ćao ljudi i vidimo se u sljedećem klipu koji će možda biti još zanimljiviji, je li tako? Tako je. Ajde, ćao. Subscribe, like, ćao.